Dragi gledatelji, pozdrav još jednom. Evo još jedna mala šala, kratki vic, duhovita pričica, kako hoćete. Svodi se na isto, se malo zabavimo još u teška vremena. Pitanje platonska ljubav. Šta je to platonska ljubav? Kaj je platonska ljubav, je vrsta ljubavi. Kada si ti zaljubljen u nju, a ona u tvoju plaću. Eto, ima neke logike. Zato što znate sami, platonska ljubav, to je ljubav na duhovnoj razini. Bez tjelesni dodira, jel, aseksualna ljubav i tako. Pa recite vi svoje mišljenje. Ovoj šali vam se sviđa. Lajkajte, komentirajte. Pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.